Punjenje plastenika ili sadnja paprike je započeta i u opštoj zemljoradničkoj zadruzi Srem u Inđiji. Za ovu sezonu u dva plastenika bit će zasađeno 5000 rasada paprike, i to crvene ili čuvene ajvaruše. Vremenski uslovi pogoduju sadnji. Pa ova dva plastenika se zasadi paprika i vidjet ćemo ovdje na otvorenom prostoru nešto ćemo probati, da, i tu zasadimo. Imaće ti na otvorenom papriku? I na otvorenom prostoru, da. Samo crvena ajvaruša ili neka još druga? Pa crvena, da. Crvena. Imali smo nekad i žutu, onu za sarmu što se puni, tako ne. Za punjenje. Punjene paprike? Da, da, da. A sad će biti crvena. Ali ajvaruša se pokazala bolje? Pa da, da. Crvena ili ajvaruša paprika se prethodnih sezona pokazala kao veoma rentabilna u proizvodnji, tako da je njena prodaja prošle sezone išla veoma brzo. Bolje išla. I nije ništa ostalo, sve se prodalo. Sadnja paprike na otvorenom polju počinje sredinom maja. Paprika je toploljubiva biljka i sadi se kada prestane opasnost od mrazeva i temperatura zemljišta se ustali na oko 15 stepeni. Povodni periodi za sadnju rasada paprike na otvorenom polju zavise od terena, u nižim delovima od 15. do 25. maja, a berba oko 1. jula. U višim delovima 25. maj do 10. juna, berba oko 15. jula. Treba izbjegavati ranu sadnju, jer kada je zemljište hladno, koren se slabo razvija, rast je usporen i listovi žute.